Ptica Feniks simbol je podizanja iz pepela. Koliko god vremena da prođe, ona uvek može ponovo da se pokrene i da bude snažnija nego ikad. Ljubitelji rock muzike sećaju se grupe Gordi, koja je prestala sa radom 1984. godine. 40 godina kasnije, niko nije očekivao da će moći da sluša njihov novi album. Niko nije, i to baš. Album sa imenom Feniks, jasno vam je zašto nosi taj naziv. Tim povodom, naš gost je gitarista grupe Gordi, čija karijera traje više od 50 godina. Nastupao je sa različitim bendovima, ali i kao solo izvođač. Već dugo živi, stvara i nastupa u Nemačkoj, a novi album grupe Gordi vratio ga je makar na kratko u Srbiju. Sa nama je Zlatko Manojlović. Zlatko, dobro jutro. Dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro, hvala vam što ste me pozvali. Drago nam je da možemo da vas ugostimo sa itekako dobrim povodom. Evo, tu se nalazi u mojim rukama novi album grupe Gordi nakon 40 godina. 11 novih pesama. Kako ste odlučili da se vratite ovom bendu nakon 40 godina, da objavite novo? Pa, iskreno, svaki put kad radim neku muziku, ponekad mi se jave neke ideje koje liče na Gordi od nekada. I onda kad mi se pojave takve ideje, ja odmah uhvatim i snimim tu ideju. I tako sam radio zadnjih možda 7 godina. Mislim da imam više od 20 numera i onda sam od tih 20 odabrao tih 11. I mislim da je bilo krajnje vreme da se ponovo pojavi takav jedan bend. Meni je lično to trebalo zato što radim različite neke stvari i volim da radim istovremeno različite stvari. I to me uveseljava i mislim da će ovo biti interesantno za sve one koji su nas i ranije slušali, a verovatno i za njihovu decu. Evo, sada čujemo instrumental jednoj ženi koji je obeležio vaš deo solo karijere, koji je došao nakon grupe Gordi ili je paralelno išao neko vreme, 83. je li tako? Jednoj ženi je jedna interesantna priča. To sam snimio dok sam bio u vojsci 76. godine, a ploča je izašla 77. godine. Možda je interesantno reći, tada su se pravili neki kao maxi singlovi, to su bila dva singla u jednom omotu. I onda ja sam napravio tri pesme, zaista jako dobre pesme sa tekstom. Otpeva to u studiju, radili smo sve i falila mi je četvrta. I onda kad sam se vratio iz studija, nisam imao nikakvu ideju ni za pesmu, ni za tekst, ništa. Nešto sam počeo da sviram. Evo, sad ću da napravim od ovoga instrumenta. I to smo stavili da popuni program. To mi je bila posljednja stvar na tom D strana, na tom singlu. Ja sam to snimio zbog sebe. Ja sam to posvetio mojoj majci i onda rekao, to je za mene lično, nema vez. Nisam se nadao zaista da ću stvari samo ta pesma da ostane. I stvarno, ispala pesma za sva vremena. Tako je ispalo. Da, nema pravila dakle u muzici. Nema pravila. Sadašnji sastav grupe? Pa sadašnji sastav grupe, u principu, to su mladi momci iz Beograda. Moj sin je konstantno član svih mojih grupa. Vi ste već dugo saborci muzički, ili tako? Pa svira sa mnom 17 godina. Kad je imao 13, počeo je. Da. Ono što... Znači sad već ima 30. Nažalost. Nije, nažalost. Naravno. Pa on je svirao svašta i stalno je svirao sa mnom u bendu i umeđu vremenu je stravično napredovao, naučio je svašta, ima i svoj bend. Tako da on je redovni član i ne mogu uopšte da zamislim da bi mogu ikada da sviram bez njega. Da, ukrstile su se te dve gitare. Tako je, to je to. I to je jedan čovek, izuzetan čovek, izuzetan umetnik. I moram iskreno da kažem, često me pitaju razni roditelji da li imam nekad problema sa mojim sinom. To je zaista čovjek kojim nikada, zaista nikada nisam imao problem, nikakav. I uvijek smo se nalazili i u muzici, i u privatnom životu. Tako da to je jedna od stvari. To je lepo čuti, znači da ste odradili dobar posao kao roditelj. Pa da. Pa ja sam se trudio, a on je upijao, kopirao uvijek mene. Nije mogu normalno da kopiram mamu. Verovatno i nju kopiru nekim stvarima. U nekim momentima, sigurno. Ali hoću da kažem, jedan zaista izuzetan umetnik i sigurno je da će
još ljudi čuti za njega, ne samo ovde, nego svuda. Sigurno. Ono što je primetno je da ste žanrovski dosta toga promenili za ovih 50 godina karijere. Uvijek je to naravno kvalitetna gitarska muzika, ali od ovih nota koje sad slušamo, pa sve do nekog hard rocka koji karakteriše Gordi. Kada menjate repertoar? Da li se to u zavisnosti od vašeg raspoloženja prilagođava numera koju stvarate? Da li ćete više u hard rock varijantu ili nešto bliže popu? Verovali ne, uopšte o tome ne razmišljam. Uzmem gitaru i sviram i kad dobijem što mi šalju ovi, odnosno ovaj koji treba da pošalje, čujem nešto i onda toga napravim pesmu. Da. U trenutku snimim to pre. Baš sam prošle nedelje jednog dana seo, nešto sam svirao. Za jedan sat sam napravio 5 demo snimaka, 5 potpuno novih pesama. Za jedan sat. Znači čovjeku treba zaista, to što si rekao, to ima istine, da treba čovjeku da bude trenutak inspiracije. I kad ima inspiracije, mislim da tog dana može strašno puno pesama da napravi. Evo sad da čujemo i novi Gordi. 11 novih pesama, rekoh, 2 spota ste već snimili, ima ih na YouTube-u. Evo tako, ste ih u Nemačkoj snimali i ovde? Verovatno da ćemo snimiti još par. Dobra je muzika, zaslužuje da ima spot. Zaslužuje. Zaslužuje da ima pratnju neku. Da. I što je primetno u vašim pesmama, često opisujete život oko nas, ali i to kako se mi kao ljudi osjećamo u datom momentu. To je bilo na prethodnom vašem albumu Ha-ha-ha karakteristično, kada smo se smeli na neki način celoj situaciji koja je bila oko nas u svetu. Ali evo, na primer, pesma Ispod kože, Svi smo krvavi u suštini, govori koliko smo svi jednaki. Je li tako na neki način? Pa jeste, to je istina. Razlika je samo u glavi i koliko čovjek želi da bude svoje lično za sebe, on mora na pravi način da razmišlja o sebi. To važi za svakoga. Niko nije izuzetan, svi smo mi u stvari jednaki. Svi smo normalni s tim što sve razlikujemo. To je jedina stvar, je razlika među nama u našoj glavi. I ono šta mi zamišljamo da smo i šta mi zamišljamo da bismo trebali da budemo. Tako da mislim da ponekad ljudi pokušavaju da kopiraju nečiji život, da kopiraju nečiji rad. Mislim da je to pogrešno. Svaki čovjek ima svoju neku ličnost i treba na tome da radi, da se to izgradi, da svaki čovjek postane ono što on želi da bude. Tako je. Da svi treba da budemo svoji, je li tako? Važno je da imamo uzore, ali treba naći i ono nešto u sebi. To je najbitnije ponekad. Ima puno nekih situacija gde čovek, gde ima puno nekih zadrška, gde ga neko na neki način prisiljava da radi nešto što se možda njemu ne dopada. Ima takih momenta, ali čovek mora da pokuša život da organizuje tako da bude sam svoj šef. Slobodan, biti slobodan. Šef svog života. Šef svog života. Svog života. Vlasnik svog života, to je najvažnije. I eto, istakao bih još i važnost poruke koju nosite uz svoju muziku i dalje koristite analogni pristup snimanja u nekim momentima. Pa analogni pristup je ovo sad kad izađemo iz zgrade, a i ovo sad gde smo, ovo je sve analogija. Da. Ovo je sve analogija. A digitalno je kad uđeš u neku prodavnicu pa tražiš najlon kesu. Tako je. To je digitalno, a pravi onaj ceger je... To je analogno. Da, moramo se vratiti analogno. Tako da mislim da je... Ljudi su malo u životu, društvo je izgubilo kompas, ne ovde kod nas, nego u celom svetu. Ljudi se oslanjaju na neke stvari koje su u stvari, ali totalno nebitne, to im odvlači pažnju od života. Kasnije kad se sete i kad shvate da je to bilo pogrešno, već je kasno. Već su otišli jednim putem iz koga nema povratka, znači ne može u nazad da se ide. I to je živa istina da ono što je bilo juče ne možemo da iskontrolišemo, a ono što će doći sutra isto tako ne možemo da iskontrolišemo. Ali ako imamo dobru muziku, bit će nam sve lakše. Pa to je najna. To je bez muzike. Pa da li možete vi da zamislite kakva je bila televizija, kakav je bio film, kakav je bio život bez nema muzike? Nema šans. Kakav je bio lokal u kome nema muzike? Tako je. Nema šanse. Muzika nas održava ovakvima kakvi smo. Zlatko, hvala mnogo na gostovanju. Drago nam je da ste došli u Novi Sad. Hvala vama što ste me pozvali. Ja sam običao prošli put da ću doći. Tako je. Tako je. I vidjet ćemo se. Biće još naravno povoda. Biće, pošto ja toga imam
zaista samo treba da odštampam ovako malo. Stalno radite i svaka čast posle 50 godina rada što ste uvek u dobroj kondiciji što se sviranja i snimanja tiče. Da. Ja sam uvek u dobroj kondiciji što se svega tiče. Vidimo se, naravno. Hvala vam. Hvala vam i želim vam sve najbolje i puno sreće u radu. Hvala. Hvala takođe.